Nakon jučerašnji događaj u Beogradu, kada su dvije aktivistkinje prevedene u policijsku upravu radi saslušanja, jer su gađale jajima murala Ratka Mladića, digla se velika prašina u cijeloj zemlji. Kako ovaj slučaj komentarišu građani Novog Pazara, pogledajte u prilogu. Pa, čitavo sam upoznat se s time i konkretno podržavam ono što je uradila, taj njen čin podržavam i dajem joj za pravo. Ipak ratni zločinci ne bi trebali da bude na zidovima nikakvih gradova, i manji i veći, posebno tako veći i tako. Ipak se ova Srbija smatra demokratskom zemljom, pravnom državom i to je i vlast srbijanska trebala i pre nje da otkloni, da se ne čeka da ona reaguje, taj njena drugarić i tako to. Ona je jednostavno to pravilno uradila. Stvarno ono sramno i nije dobro, nekulturno. Njen postupak? Ne njen postupak, nego ovi što su je priveli. Ne samo što je video, nego nije trebalo ni da vidi, ni da čuje ništa, kako mora ko da se postupa prema onoj ženi. Ono je čudo jedno. Šta je ova naša policija, šta je ovo? Da li ona imala pravo nešto, ono što cijel dunja mrzi i ona ga mrzi, da ne daju oni to? To je sramota. Dakle, vi smatrate da nema potrebe da policija čuva taj? Ja mislim da nema potrebe da je onda, ne da ga čuva. Nemam komentara samo, hvala. Ne znam šta da komentariš. Smatrate li da je njen postupak ispravan? Ne znam, stvarno ne znam.